i ako hoćete. Pa zato smo i došli da vas upoznamo sa time. Upoznate nas na neki drugi način, ne bismo ovako da... Kako mislite, hoćete da vam kažemo usmeno, da ne pročitamo? Malo smo čitali, ali ne. Malo smo čitali, trebalo je sve da pročitate, zato što smo do toga došli. Ja znate što smo došli, kad ste malo pročitali, ono postalo jasno? Ne. Poenta je u ovim nelegitimnim COVID merama. Vama je jasno da je nošenje maske neustavno i da nije u skladu sa ustavom. To mi je jako važno. Šta kažete? To mi je jako važno. Važno? Da. Dobro, i jel poštujete to ustav? Poštujete ustav? Poštujem ustav. Divno. A kažete mi, ako slučajno najde kontrola, stavite masku ili ne? Nosite masku inače? Nosim. Mislite da ste... A gde vam je maska? Nosim masku. A mislite da vam... Sad sam ručala. Ja vas pitam, jel mislite da ste u obavezi da je nosim? Ne želimo o tome da razgovaramo. Pa zašto? Ne želimo o tome, ako hoćete, vi pošaljete na odgovarajući način, ne bih to da primimo da zapravo. Kako je odgovarajući način? Mi pošaljite poštom bilo kako da... A što je problem da dođemo lično? Problem je, ne želimo da primimo to. Ako vam pošaljemo ovako isto sa povratnicom, da li ćete nam upiti taj delovodni peč? Znači, ako dođe poštar, otvori vam pismo ili isto da je... Vrlo ste agresivni, zaista... Nema nikakve agresivnosti. Dogovorite se, vi delujete u okviru svog sindikata. Ja vas pitam kako se kod vas prima pošta. Da. Znači, kako se prima? Da li primate poštu ovako kad ja dođem i policijski sindikat, delegacija? Pa zaista ne znam šta je to, da. Zaista ne znam kada dobro pošaljete poštom i to sad vas uredu. ja pitam, kakva je razlika da vam pošaljemo poštom, da vam donese poštar i da vam donese delegacija policijskog sindikata? Pošaljite bilo kako, pa... Evo, došli smo mi. Na noge smo vam došli. Došli smo vam na noge, na ruke nam donesemo. U čemu je razlika? Razlika je zato što ne želim na taj način da primim. A na koji želite? To vas pitam. Zato što je moja dužnost da vam ove dokumente predam. A koja je dužnost? Koja je dužnost da se ponašamo u skladu sa Ustavom. Tako je, pošto smo mi članovi policijskog sindikata, mi smo dužni da vam ove dokumenta predamo, to je naša moralna odgovornost, kao i naš posao. Sad. A na vama je da li ćete ovo da primite? Dobro, na vama šta ćete dalje da radite? Tako je, sad ja vas pitam. Ne morate više da me pitate. Kažem, ne želimo to na takav način. A na koji želite? Poštu, pošaljite poštom. Da. Dobro, znači kad vam bude poštar ovo doneo, onda ćete vi nama ovde staviti delovodni peč. Pa nećemo, ne primamo na taj način poštu. Izvinite, na nekom drugom jeziku da pričamo. Nećete lično, nećete... Ne, stanite, znači zaista razgovaramo kao ljudi. Znate šta, u pitanju je nelegitimna vlada koja je, znači, aktuelna. Formirana je privremena skupština naroda 16.6. koja je jedina legitimna. I mi smo u ime te privremene skupštine došli kao jedini relevantni sindikat, sindikat zaposlenih policije, da vam uručimo to obaveštenje. Zašto me tako fiksirate? Ne, evo, ja vam sa čovekom. Da razgovaram. Pa vidim, pošto je mnogo bitno... Pa mislim, pazite, znači, narod je u strahu. Ne, sad... Dobro, narod je... Ovdje ste došli u jednu javnu ustanovu. Mi smo javna, znači jedina legitimna skupština, privremena skupština Srbije, a sindikat zaposlenih... Zaista ne želim više o tome da pričam. Smo zamolili. Naravno, to je sve u redu. Hvala vam, vrlo ste neljubazni. Ništa, ne. Hvala vam, prijetno.